Da, evo, upoznajte jedan po jedan format sa Red TV-a. Dakle, do sad ste videli TikTokera i YouTubera. Biće ih više u toku dana. Dakle, imat ćemo TikToker 1 i 2. Biće to YouTuber 1 i 2. Dakle, sve se to prepušta ovim mladim generacijama. Evo, videli ste Coneta i to je samo delić sadržaja. I čitava ideja je da sve ono što treba da vidite, vidjet ćete upravo na Red TV-u i, u ovim forumama. Znači, sve najbitnije s YouTube-a, s TikToka, pa i Instagrama. Naravno, i ajde, pričat ću kako dođe emisija po emisija. Dakle, i danas su startovali sa radom i Red Radio, Red Portal, Red TV i ono najveće iznenađenje biće RedNet i vrlo uskoro, a obavestit ćemo vas naravno na vreme. Dolazimo do emisije koja zove 5 grama Instagrama. Tu je Bojana, Bojana Erceg. Ćao, Bojana, dobro jutro. Ti koliko imaš godina, prvo ti biti? 17. 17 godina. Kad ćeš 18 normalno sljedeće godine? U julu. U julu, baš to ti to pametno. Ako 17, napojit ćeš 18 sljedeće godine. Dobro, čime se te prije inače baviš? Ideš u školu? Ja, da, idem u školu dizajnersku, inače crtam, krećem da radim montažu sad, animaciju. To sve radiš? Sve pomalo. I crtaš i montiraš sve? Da, da. To je fenomenalno. Mislim, pretežno hoću montažu, a crtanje mi je onako za svoju dušu. Da, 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 da. Dobro, i znam da voliš horror filmove. Da, da, horror filmove su mi ono, i epska fantastika. Epska fantastika, šta spada u epsku fantastiku? Pa, Gospodari prstenova, Game of Thrones, to je neki fazon. Aha, dobro. I koji bi ti bila lik da možeš da biraš? Iz Gospodara prstenova, vratno je bila Legolas, a iz Game of Thronesa Tyrion Lannister. Čekaj, Lannister? To ne mali? Da. Aha, dobro, dobro, da mogu sad da pohvatam. Da, koji, koji. A čekaj, Legolas, to su oni vilenjaci? Da, da. Sve malo i sa ušima ovim, u špici. Odlično. Dobro, od 5 grama Instagrama ti si 1 gram. Da, da, ja sam 1 gram. Imamo, dobro, vas 3 novo lica će se oprobati za početak u ovoj formi. Naravno, znači možda ko zna šta će sve ovdje se desi, šta ćete sve da radite, ali dobro, 5 grama Instagrama je zamišljena kao forma koja se bave najbitnijim stvarima, je li tako? Sa Instagrama, da. Ja to više doživljam kao neke vesti sa Instagrama. Gledamo što je najpopularnije, najzanimljivije. To i predstavljamo našim gledaocima. Tako je. To će biti i videa i fotografija. Svek. I... Šta je tebi, ja prvo lično, najzanimljivije na Instagramu? Pa videa i pretežno. Ja volim umetnost sa Instagrama, ja te bavim se time, ali ovi smiješni videa ima dosta djevalja. To isto volim da gledam. Aha. Ali mi ćemo celokupno nakupati, ćemo malo estrade i tije kreativnosti i svačega pomalo. Je li tako? Dobro, koleginice nisu mogli se pridružiti ovog jutra jer jedna nije iz Beograda, a druga se verovatno napila. Je li tako? Ne. Verovatno izlazila u grad sinoć, tako da tu su nam i Andreja i Katarina, ali ovo je jedan veliki poligon za sva nova lica i ljude koji... će eto da se oprobaju svim ovim modernim tehnologijama i ovom vremenu u kom živimo, ali da prvo šta ti koristiš od društvenih mreža? Dobro. Pa Instagram. Dobro, normalno. TikTok. Mislim, više ga koristim nego što postavljam vide na njemu. YouTube, naravno. I ajde da kažemo WhatsApp. Aha, tu se krećeš od prilike. Da, to je to pretim. Dobro, Cone je bacio, znam da ti je to hobi, igrice. Da. Cone je bacio priču o Among Us i Fall Guys. Šta ti igraš? Ja igram one kao old school igrice. Sada su radili dosta remake-ova sa PlayStation 1 na četvorku. Igrala sam Crash Bandicoota, Spyra. Igrala sam za četvorku Horizon Zero Dawn. Fantastično. Kakav je? Fantastično. Ja sam oduševljena igricu. To sam htio skinem za PC, ali... Nisam očekivala će biti toliko dobro, ali jeste. Zero Horizon. Znači što mi je čudo da idu oni dinosaurusi od metala i šlapova. Pa nisam mogao baš... Kao budućnost, ali prošlost. Da, da, da. Jel stvarno vredi igrati? Jako vredi. Ja ne znam, ja sam stvarno dosta. Mesec dana sigurno ogromna igrica. Ima dosta detalja, skrivenih delova, svega. I Detroit Become Human. Isto jedna od fantastičnih igara. Dobro, znači, okej. Ovdje se negdje samo nameće da su svi dosta u gamingu sa ovog kanala, ali vidjet ćemo koliko će vas zanimati gaming. Dobro, Bojana, hvala ti na vremenu. Zapamtite, to je Bojana, uz nju će biti Andreja i Katarina, emisija 5 grama Instagrama. Sve ono što je najzanimljivije na Instagramu, najsmešnije, najpopularnije, najlajkovanije, najpopularniji profili, jel tako? Sve. Fotke, čuda. Hashtagovi. Hashtag, ma sve, eto, znači ne morate nigdje da se mrdate, to je to. Bilo je to Bojana, hvala ti Bojana, idemo na 5 grama Instagrama.
drugari, ja sam Andreja. Dobrodošli u još jednu emisiju 5 grama Instagrama. Ostanite sam da pogledamo koji su to najposećeniji profili, najpregledaniji klipovi i najsmešnije slike. Hajde odmah da pređemo na prvu rubriku, a to su najsmešnije slike postavljene na najposećenijim profilima sa najvišim brojem pratilaca. Mama, ne brini, od sad će mi kišobran biti vezan za torbu. A kad smo već na ovoj temi odnosa majka-čerka, hajde da pogledamo jedan klip na tu temu. Molim! Una! Molim! Ništa, Una! Pa kaži, čujem te! Una, bre! Au, jebote! Što psuješ ti, jeli? A to si čula? Sve te čujem, ljubavi, nisam ja gluva. Nikad me ne čuješ, svaki put moram da ustajem. Pripazi malo na svoje ponašanje. Dođi da ti dam pare, direš do prodavnice i tamo na uspore baciš džubre. Svaki put ja sam, jako da ja samo postojim ovde. Šta? Nisam najbolje čula. Ništa, rekao, gde mi je druga papuč. Uvek ista priča i sa mnom. Hajde da pogledamo jedan spot o kojem se dosta polemiše u prethodnom periodu. Tengo una vista al mar desde el balcón. Desayuno en la cama, ¿por qué no? Tengo un closet full de Christian Dior. I sada ne mogu da zaboravim jedne večeri kad smo sedeli i kada mi je rekao da me voli prvi put. Bilo mi je lepo, bilo mi je lepo. A kako se vama čini? Da li delite mišljenje sa većinom ljudi da je Jennifer Lopez iskopirala Anu Nikolić za spot? Ana se za sad nije oglašavala, vjerovatno je okupirana svojom novom pesmom, ja je na tome čestitam, želim milionske preglede. A hajde pogledamo jednu fotografiju. Ja sam napravila fotografiju na temu njihovog spota. Sad bih da pređem na jedan prezanimljiv profil za koji sam sigurna da možda većina od vas konstantno gleda i zasmejeva. Hajde da vidimo profil zvan Dragi Bravo. Maranjevi popovi. Čitaj, Maja, čitaj. Kad nisi čitala svoju lektiru, sad čitaj Janjinu. Da skapiram koja je ova spirinica. Popčirina ili popspirina? Pa popspirina. Ajde, Maja, brzo da budiš Janju macu za njom da je preslišaš. Šta radite? Popčiri, popspirina. A, nušići. Znači, ovako imamo dva popa i njihove ribe. I u početku je sve cool, gotive se, prave žurke non stop. A imaju ćerke koje su neviđene kokoške. I samo gledaju šta će da obukuju kako da se privale nekom. Nađe tip i obe odlepe za njim i ono ispadne frka i svi se pokrče. A šta je tema ideja? Tema je ideja, glupač. Kakva je ovo nostalgija bila? Ovaj profil nas definitivno vraća nekoliko godina unazad. No, znate da je rubrika Zadruga i klipovi sa Miljanom Kulić neizbežna. Hajde da pogledamo što su to naši instagrameri izdvojili kao najzanimljivije u prethodnom periodu. Miljana,
Dođi mi, cica, dođi, dođi. Jel vidiš ti svoj mozak? Ne. Pa kako znaš da ga imaš? Pa pričaš priču za malu decu. Jebote. Run. Zato što sam žena sa dva lica, zato što ga maltetiram zbog sipica, zato, eto, zbog toga. Lepo dođem na taj splav, moj muž se ljubi sa nekom crvenokosom ribetinom, onako, kao na filmu, filmski. Ono se ja lepo priđem i bacim je u Dunav, Sava, ne znam šta je bacila. A ne možete ja se raspravljaš za tri života imala. Sa mnom, moj vokabular je... Videli smo Miljanu Kulić, razne klipove i događaje iz zadruge, kao i jedan ljubavni odnos sa Zorice Marković i njenog bivšeg muža. Sada bih vam predstavila jedan prelep profil. Influencerka Ana Jovanović, koja je proputovala najlepše destinacije sveta, napravila prelepe fotografije. U sve to je i kreatorka modnih kupaćih kostima, koje nose mnoge devojke, kao i dosta poznatih ličnosti. Tell me you're not yourself. Trying to move, but it's hard. I'm out of pred kraj da pređemo na jedan klip influencera Veselina koji opisuje kako su se to deca vaspitavala ranije. Možda neko i dalje tako vaspitava decu. Hajde da pogledamo. Više niste mali. Sad ćete i vi imati male krvopije. Da, da. Moja dužnost je da prenesem ovo znanje dalje. Slušam. Ovo je drevno pomagalo koje rešava sve probleme. Vrba. Probija čak zvučni zid. Ovo mi je bilo omiljeno. Možeš da gađaš ako je daleko. Kao bumerang. Ko je blizu, samo ovaj radi. Divne uspomene. Ovo je dobro za jednokratnu upotrebu. Vraća odmah na fabrička. Ovo je što se danas kaže must have. Lako za upotrebu, vrlo korektno. Mama, mi moramo da idemo sad. Se izvinjamo, a mi moramo da krenemo. Čekaj, ako ništa od toga ne pomogne, imam i ovo. Šta treba da ovo? A sada emisiju će mi pomoći da odvijem prelepa Dea, preslatka mala devojčica i njena sestra Nika. Vi budite strpljivi do sledeće emisije i šaljite mi zanimljive klipove i fotografije. Vidimo se, čaos! Halo, izvinite. Ćao, doviđenice. Thank you.